Jelena, a gde su branitelji? Sa Kube? Ne. Pravi što dešo, neće daj ništa dužno. Jel ovde pričamo ili u govornici? Da li se čujemo? Čujemo se, halo! Pa moram da ide... Pa moram u govornicu. Pa pitaj. Čuti te. Pa ne čuje se ništa, bre. Moram tamo da idem. Ovo sakaču. Ovo je najveći razgovor svih. Ona se javi da čuju tebi, prišli, da. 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 Treba u govornicu da idem. Peks, tvoj peks. Alo. E, ako je stvarno to istina, znači ne možete klošari, znači čutite, brate. Čutimo. Nekoga je prošlo. Ali ne znam zašto pričate da nije logično. Zašto stvarno pričate? Pa šta, možda je samo telefonski poziv. Gde je sad? Čuo s***. Promenite adresu. Novi, još povoljniji stambeni krediti Komercijalne banke. Ja sam neobuzdana. Jer granice postoje samo u glavi. Ja neobičan. Šta tačno znači obično? Ja sam neozbiljna. Jer sebe ne shvatam preozbiljno. Za neke neodgovorna, jer ih puštam da budu deca. Ja sam neodlučna. Pa šta? Mi smo neograničeni. Već 150.000 ljudi je izabralo Neo. Budi Neo, pričaj i šalji poruke neograničeno. VIP, druga priča. Izbriši izgovore i pokreni se uz novu Janu Vitamin. Sa idealnom kombinacijom vitamina i minerala koji doprinose imunitetu i smanjuju umor. A sve to uz malo kalorija, bez izgovora.
Jana Vitamin, ono što te pokreće. Pa nisam ja prc parada, tako. Neka tu. Jesam šokiran. Hej, Maro, je gledaš zadrugu. Da li si čula šta Miki priča drvetu mudrosti? Kakav car. Ne, nisam. Evo, gledam Pink Reality na Klik TV-u, ali nisam to videla. Vidim samo za drugare, sede za stolom i opet se nešto prepiru. A gde si ti to videla? Ma bre, gledam preko zadruga.tv. Nisi svesna koliko je dobra fora. Čekaj, čekaj, šta je to zadruga.tv? Je li to nešto novo na Klik TV-u? Zadruga.tv ti je novi servis preko kog možeš 24 sata da pratiš šta se dešava u zadruzi. Je li komplikovano to za korišćenje? Ma uostalom, to sigurno mnogo košta. Ma lako je jednostavno. Pošalješ SMS sa tekstom klik na 5500 i dobićeš pristupnu šifru. A ti, pošto imaš Klik TV, zadrugu možeš koristiti potpuno besplatno uz korisničko ime i lozinku Klik TV-a. Tako da, za samo 198 dinara nedeljno imaš i Klik TV i zadrugu TV. Wow! Ekstra forica. Zadruga TV. Drugi način gledanja televizije. Da li vam je poznat osjećaj neprijatnosti zbog nadutrebnosti?